U ponedjeljak 12. avgusta obeležava se Međunarodni dan mladih. Sve policijske uprave i stanice širom zemlje bit će otvorene za posete. Vaša budućnost i sigurnost su nam na prvom mestu. Tog dana sve policijske ispostave na području policijske uprave Kraljevo bit će otvorene za vas. Dođite u prostorije policijske stanice Vrnjačka Banja u periodu od 11 do 13 časova i iskoristite priliku da se družimo, da nas pitate sve što vas zanima, kako vezano za vašu bezbednost, tako vezano i za vašu karijeru u policiji. Dođite da čujemo vaše mišljenje o tome koji problemi utiču na bezbednost mladih, kao i da date predlog kako možemo zajedno da ih rešimo. Vaša perspektiva je ključna za nas. Pridružite se i budite deo rešenja. Ovaj događaj je pružao platformu mladima da izraze svoje mišljenje o sigurnosnim temama, diskutuju sa stručnjacima o problemima koji ih se tiču i istraže načine za zajednički rad na stvaranju sigurnije zajednice.